koji zaista vrlo poštuju slobodu. Nađite mi mesto u Novom Zavetu gde Hristos kaže moraš. Moraš da uradiš ovo. On uvek govori u kondicionalu. Ko hoće da pođe za mnom? Ako hoće da uzme krst? Znači, nema prinude. Mi nismo silovatelji. Znači. Ne slažem se, jer prvo što se kaže... Pa kažete kaže mi gde se, ako nećeš slušati Boga, ići ćeš u pakao. I gde nije istina piše, da je potreba da religijom piše? Rođena... Aha. Iz potrebe, šta, normalne. Gospodine Žigov, vi samo potvrđujete ovim što govorite da je nauka neophodna. Nego i strah. Ljudi, zaista. Dobro, izvolite. Ja bih odmah pitao, gospođu, zašto je papa ćutao kad je Hitler ubijao Jevreja? Ja, verujte, ne znam, nisam u kontaktu sa papom. Dobro, ja vam kažem da je papa bio, znači, dužan da tu svoju toleranciju izrazi protestom protiv toga. Znate šta, isto tako se pitam, nemojte sad, to je vaš lični problem što vi ne znate. Ja vas pa pitam. Znam, ja stvarno nemam vezu. Znači ne znate, a ja isto ne znam. Ja. Ja samo hoću da ukažem na to da je tu katolička crkva pokazala jedan ignorantski odnos prema... Bila tolerant. Prema zločinu. Veoma tolerant. Prema zločinu. Da, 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 i moje mogućnosti da budete tolerantni prema zločinu. Onda da. Zašto naša pravoslavna crkva nije digla glas protiv bombardovanja dece po Srbiji? E, sad samo da stanemo tu, ova teza naša pravoslavna crkva, prvo, znate kako, crkva nije fantomska ustanova, nije kulturno-istorijska znamenitost, crkva je živa. I crkvu sačinjavaju ljudi, živi, ja sam član crkve. Prema tome, kad govorimo o crkvi, onda praktično govorimo o našoj odgovornosti. Ja kad god govorim o crkvi, podrazumem, da, ne može da se posmatra institucionalno. Ja verujem da vama kao teisti je teško da shvatite o čemu ja sad govorim, ali... Užasno teško. Hrišćani jeste. E pa onda probajte. To je skolastika. To nije skolastika. Odgovarate mojim pitanjem. Ne, nije skolastika. Ja govorite o ljubavi, a s druge strane kažete treba biti svire prema onima koji ne veruju. I koji prave... Bože, ne. To nije naravno rečeno i to je vrlo često ono ubacivanje tekstova koji baš nisu direktno u vezi s onim što govorim. Šta hoću da kažem? Odgovornost svakog člana crkve za ono što se događa jeste njegova lična odgovornost. I mi samo kao živa crkva možemo da uradimo nešto. Nema tu institucije, dekreta, poglavara, znate. Patrijarh je kod nas prvi među jednakima. On ne može biti nikakav papa, niti je neko ko bi trebalo da se igra Boga na zemlji. Pa dobro, to nisu fraze, to je istina. Jeste to fraze, gospodine Bigoviće? A drugo, mi smo svi, ne mogu da kažem baš da pravoslavna crkva nije dizala glas kad je reč o različitim zločinima, uključujući i proteste i komentare na ono što su radili i neki od naših, znate. Tako da ne bih, znači predstavnici našeg naroda, ne bih rekla da je crkva bila tu političku. Pa na koje dimenziju vi hoćete? Na ljudsku. Ljudski je reagovati na zločin. Tu nema nikakve veze sa verom. Jeste ljudski reagovati na zločin, da. Jeste. Evo recimo ja sam... Samo pitanje kako? Gospodin Oča je rekao da je religija naša potreba. Jeste. A ja koliko znam, religija je izašla iz ljudskog straha, iz neznanja. Ljudi su se plašili groma, svih mogućih zveri itd. I stvarali su razne bogove da bi se odbranili. I ja ću vam reći recimo da je u Ruskom muzeju jedna velika uljana slika 7x5 od Semiratskog koji se zove Frina na prazniku Posejdona. Najlepši akt ženski koji sam u životu video. Čak lepši od Engrovog vrela. I ona se svake godine skidala do gola pred Grcima koji su debelo gledali i gledaju na slici debelo šta se to dešava, da bi pokazala Afroditi da je lepša od nje. Dobro. I hoću da kažem kako su tada bili bogovi humani. Oni su dozvoljavali ljudima čak da se s njima nose. A ovaj Bog, on kaže, bit će strašni sud i tada će se odlučiti da li si kupio ulaznicu za raj ili za pakao. I mogu vam reći da sam ja kao dete u početku veoma, veoma često imao teške snove jer sam se plašio kazne.
I smatram da je religija zasnovana prvo na strahu, a posle na prijetnji. Gospodine Bigoviću. Ali znate kako, ne možete nikoga da naterate da se žrtvuje za drugoga i to je stvar svačije savesti, svačijeg izbora. Dobro. Ja sam pitao generalno, a vi odgovarate posebno. Naravno da uvijek ima ljudi koji su pošteni, koji rade, to je nešto drugčije. A što bi to trebalo da znači generalno? Ja pitam zašto papa nije. Hoćemo li mi govoriti o verovanju u postojanja Boga i o Bogu kao fenomenu u ljudskoj psihologiji i o crkvi koja Kobajagi predstavlja Boga. Ja znam da je umetnost nešto što je veoma blizu Bogu. Ali crkva je najdalje od Boga. Gospodine Bigoviću, gospodine Žigon, vi da li biste sada vašu decu upisali na časove veronauke? Ne. Zbog čega? Zato što vera ne može da bude nauka. Broj jedno. Kako to? Ako je vera, onda nije nauka. Suština nauke je sumnja. A suprotnost vere je sumnja. Nauka napreduje samo zato što sumnja čak i u ono što je već postigla. Dobro. A vera od vas traži da verujete na reč. Znači da je to nešto sasvim suprotno od nauke. Pa sad ili je vera ili je nauka. A da repliciram samo kratko. Ako je ovo uvođenje u škole dalo pravo roditeljima da vaspitavaju svoju decu, ja tvrdim da je oduzelo deci pravo da se samo, da se sama određuju tokom svog zrenja. Zašto? Mislite prema veri? Za ovo? Mislim, nije važno pravo roditelja, nego je važno pravo deteta. Zar to nije bogatstvo izbora, gospodine Žigon? To nije, pravo? Već sam naslov veronauka kaže da ćemo govoriti o veri i da tu nema nikakvog izbora. U tom predmetu sigurno neće govoriti o ateizmu, nego će osuđivati ateizam. Zato je taj predmet i uveden. Nemojmo se... Ja tu skolastiku religijsku znam odavno. I znate šta da vam kažem? Moje iskustvo sa prvim mojim katehetom, ja sam katolik, inače kršten. Isto nisam ja birao, kao što vidite. I bez obzira na krst i veronauku, ja sam ostao i postao i ostao komunista. Ali, to nije veroispovest, mislim, komunista. Prvi katehet... Kako? Pa ne... Je jeo, gospođo... Izvinite, izvolite. Je jeo beli luk. Kad god na času, malo pa beli luk pa ga proguta. Usmrde u pčionicu, užas. Ja, pored mene sedao jedan ponavljač koji je bio dosta mangu, pa sam mu ja rekao, ajde pita ga zašto jede luk. A pričao je upravo o tome da je ovaj život samo dolina suza i da pravi život počinje posle smrti i tako dalje. I on ga pita zašto jede luk, a on kaže to produžava život. E tu sam ja postao na veronauci ateista, jer sam video da laže. Govori da je pravi život posle smrti, a jede luk da bi ostao što duže ovde. Ali da dodam još nešto. Da? Dostojevski u Mladiću, gde Versilov, glavna ličnost, ima najviše autobiografskog, kaže svome sinu kad nestane, ne kaže ako nestane, nego kad nestane. Ja znam ruski pa sam provjeravao, tu taj roman sam dramatizovao, on je išao u jugoslovenskom dramskom. Dobre. Berček je igrao Arkadija Makarovića Ča. Dobre. I on kaže, ne, vrlo važno kaže, kad nestane velika ideja o besmrtnosti, znači
Dostojevski nije sumnjao da će ona nestati kao što je došla. Ljudi će zavoleti zemlju i život na zemlji neiskazano. Voleće jedan drugog. Radiće jedan za drugog i milovaće se kao deca i neće se toga stideti. Eto, ja povezujem to sa katehetom koji je rekao da je pravi život tek tamo, a Dostojevski je, koji je proglašen za bogomoljca, maltene, pa čovjek bio on pišćen, tvrdi da će vera u zagrobni život nestati kao što je došla i da će ljudi zavoleti ovaj život. Gospodin Oča je rekao da je religija naša potreba. A ja koliko znam, religija je izašla iz ljudskog straha, iz neznanja. Ljudi su se plašili groma, svih mogućih zveri itd. itd. i stvarali su razne bogove da bi se odbranili. I ja ću vam reći, recimo, da je u Ruskom muzeju jedna velika uljana slika 7x5 od Semiratskog, koji se zove Frina na prazniku Poseidona. Najlepši akt ženski koji sam u životu video, čak lepši od Engrovog vrela. I ona se svake godine skidala do gola pred Grcima, koji su debelo gledali i gledaju na slici, debelo šta se to dešava, da bi pokazala Afroditi da je lepša od nje. Dobro. I hoću da kažem kako su tada bili bogovi humani. Oni su dozvoljavali ljudima čak da se s njima nose. A ovaj Bog, on kaže, bit će strašni sud i tada će se odlučiti da li si kupio ulaznicu za raj ili za pakao. I mogu vam reći da sam ja kao dete u početku veoma, veoma često imao teške snove jer sam se plašio kazne. I smatram da je religija zasnovana prvo na strahu, a posle na prijetnji. Samim tim što je Vatikan najbogatija zemlja na svetu, ona samim tim negira sve što propoveda. Upravo vi ste govorili o tome kako su neki bogati, a neki siromašni. Kako to da su vatikanske svetkovine pune zlata, da je Vatikanska banka može da finansira i terorizam i dobrotvorne svrhe, pa da je opet ostane onaj vlasnik svih mogućih delatnosti na zemlji. Osim toga, ona šalje misionare na sve strane svijeta, a znamo da posle misionara uvek su dolazili u istoriji vojnici koji su stvarali kolonije i pljačkali. I nije istina da je samo srednji vek. Jok. I do dana današnjeg svi ratovi su verski ratovi. I ne samo to, vidite, vi ste u ime svoga Boga pobili Inke, Indijance, Maje, pokrali zlata, Španija još danas bogata od tog zlata. Dobro. Nemamo se zavaravati. Crkva je nešto drugo od onoga što je Bog. Ja lično sam sklon i veoma mi je bliska misao o Bogu. Ja znam da je umetnost nešto što je veoma blizu Bogu. Ali crkva je najdalje od Boga. Samo smo čekali na krik gnevnog negodovanja koji se razleže sa svih strana, pa da progovorimo. Naše su oči bile otvorene. Videli smo kako se neprijatelj sprema i diže. Ali nismo dali znak za uzbunu. Pustili smo narod da sam nad sobom bdi i stražari. I narod nije spavao. Narod je zazveketao oružjem. Oružje Republike je
kada njih gledamo, s pravom se možemo upitati, jesu li oni opljačkali narod? Jesu! Ili stisnuli kraljevske ruke pune zlata? Mislim da je nepotrebno dodavati još neke crte portretima koje smo naslikali, oni su već završeni. Nema sporazuma, nema primirja sa ljudima koji su mislili samo kako će opljačkati narod nadajući se da će to pljačkanje ostati nekažnjeno. Nema sporazuma, nema primirja sa ljudima za koje je republika predstavljala špekulaciju, a revolucija zanat! Steva je pisao: o meni su govorili da sam pogan, iz navike, i to se prosto zalepi za čoveka. Bio sam za njih suviše dalek, nisam hteo da se mešam sa njima. Ni od koga nisam tražio ni čašu vode, a kamoli da me shvati. Nikad nisam tražio da me podrže, nisam dovodio prijatelje na premijere da mi aplaudiraju. Ljudi žive kao gliste, crvi, puževi, sluzavo, polako, prizemno. Moj način nisu mogli da mi oproste. Nekad mi se čini da više volim stvari nego ljude. U stvari, ja ne volim ljude. Volim likove ljudi koji su stvorili dobri pisci. Hvala vam što ste gledali ovu emisiju. Nadam se da ste odgledali s pažnjom.